da pijem nešto hladno. Patike u strašno lošem stanju, kilometri vuku me za nos. Danas vreme traje malo duže, danas me ne vuče čup sa zlatom. Kome tako glupe stvari služe, kilometri vuku me za nos. I ništa što se važno može zvati, nisam prespavao. I previše da može da se vrati, uvek sam davao. Treba mi na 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 na, srce od meda. Na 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 na, kocka od leda. Na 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 na, dve pale perle. Ona devojka? Nije? Odlično. Daj joj piće. Samo meni naručuješ piće. Sebi ništa. Moram da vidim šta piješ, da ti uhvatim ritam. Daj jednu kafu. Da ne uvredim gosta. Opa, bezalkoholno. Daj meni jedno pivo. Da je stignem. Džaba me juriš. Vidjet ćemo. Joj, polako, čekaj. Joj, ne možemo ovako. Pravo se, ne možemo ovako. Možemo ovako, a? Joj, joj, vidjet će me neko. On te vodim kući, a? U Bečej? Evo, bre, u hotel. Polako, pa polako, pa bit će. Joki, neće. Ma oće si, najde, samo polako, ajde, dođi tu polako. Čekaj, možeš ti malo nežnije, bre. Ma, joj, čekaj, bre, desi navro, stani, bre, da se skine. A vi što ima? Ne bre to, čekaj, stani, vidi. Se opustimo malo, posle ćemo se ljubimo. Daj da se to popuši pa da se radi. Dobre, gde ti stane? Važno je da ima sebi gde da stane. Jude, te što si bezobrazan. Sve, jesam samo budala. E, pa nemoj. Srećno danas. Hvala. Koji ti je kurac?
Gde si vladajuća kuća? Još se nisi ocelio u Japan. Skupe karte. Dokle će gre, više da se vaćari sa decom po školu. Dok se ne nađe neki da me nalupa. Da, tako te volim. Kako ti je čale? Starački. Reći motornom spradu da se javi. Stalo se dogovorio sa Šogunom da banemo kod njega u Bečej, ali nikako da se skupimo. Reći ću mu. Hoćeš, kurec. Ale moreze. Sreći. Radica, karate klub Rade Končar, Beograd, Janković Ognjen, karate klub Radnički iz Velikog Gradišta. Aka, ao! Jave! Aka, Čulegeri, Bazari! Jave! Aka, Čulanzu, Ipon! Aka, Kači! Ajmo, Vladice, ustaj, čoveč, ajmo. Da, dobro. Nisam ja ni spavao. Aka, ao! Šobu, hči me! Jave! Hči me! Naravno isto tako. Hađime! Kako ti, maturi? Eno, starački. Dobar ti, maturi, dobar. Da će ovo sada traje dugo? Brzo ćemo, dobili smo novu opremu za ove doping testove, tako da sad rezultati brzo stižu. Brzo. Ja jedva pišam i kad mi se piša, nekad me to... Ajde, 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 sedit ćeš nešto. Ajde, ajde. Ajmo on svi. Jedva. Pa lako je momcima, oni su upišali od straha kad te vide. Tako, momci, a? Ajde, ajde. Ajde, hrabro, hrabro. Ajde. Ajde. Vladica fucking Simonović. Pogledaj ga. Kako je to legenda. Bije kao mašina, brate. I ja jednom je prebio trojicu i pojao hamburger u isto vreme. Majke. Majke. Ja bio preko puta. Mlatio ih. Gde ste bili sineć, momac? Nigde. Mislim, u karantinu. Da nije ova ritmička gimnastika. I se bavim borilačkom veštinom, majka Mostara. Treba da izađete u grad. Se malo promogupirate, da vidite šta je život. Treba da kresnete nešto, postanete pravi muškarci, da se napijete. Evo ja, tri dana nisam spavao, direkt iz kafane sam došao i tri pobjede. Šta? Momci, vi ste čisti. Hvala, doviđenja. Vidimo se, care. Sviđa, prijatno. Vladice, ti si pozitivan. Ja sam uvijek pozitivan. Pozitivan si na kanabis. Molim? Uživali ste marihuanu. Nemoj da kažeš tati, molim te. Što se mene tiče, to je interna stvar i vaši roditelji ne mora da budu obavešteni o tome. Molim me, kurac, obavesti koga hoćeš, mislim, meni sve jedno. Pokači na internet. Vladice, diskvalifikovan si. Molim? Diskvalifikovan si. Vidjet ćemo u savezu šta je kazna. Trener. Ljudi, pa mislim, ti uzorci mogu se zameniti. Šta to pada na pamet? Ko ti je ovaj? To je sudija Dobričević. Znam da je sudija, ali šta se kurcobese sad ovde? E, Vladice... Šta kurac, Vladice? Jebi ga, druže. Propisi su propisi. Ti mi pričaš o propisima? Vodio si me na Balkanijadu za juniore, dve godine sam bio stari, na moje oči si prepravljao krštenicu. Prošlo je to vreme, mali. Like.
Znam ja šta je. Došli ste da me sjebete jer sam premlatio ove vaše bicopevice, jel? Ne lupaj, molim te. Ako hoćete titulu, evo vam je. Ali da mi podmećete kurvu sa jointom. Kakva kurva? Šta pričam? Sto da me pozovete da naučim klince nešto. Da budu šampioni. Vi se time bavite. Očigledno sam nekome zasmetao. Nekome veoma moćnom. Vidjet ćete ga vi. Pa šta on priča to? Kome je on zasmetao? Dosta više, Dobričeviću. Će nam se vratiti da nas sve isprebija ovde. Vidi, neko je boravio u tvojoj sobi, a Savez je platio samo jedno noćenje. Pa šta ako je platio samo jedno noćenje? Mogu sam 10 € da dovedem ako hoću. A pa nije isto. Vidi, platit ću ti, ali moraš da mi pomogneš da nađem tu osobu. To nije moja stvar. Nije tvoja stvar. Biće tvoja stvar, pošto mogu ti ne platim uopšte. E pa onda ću da zovem policiju. Evo ti zovem. Ko je u pitanju? Pitanje je konobarica. Iz kafane u gradu koja ima bilijar. Tamo se menjaju svaki dan. Gazda slabo plaća, tako da ne znam. Ima crnu kosu, kratko dugo. To je moderno danas. Ima ožiljak na stomaku dole. Rada. Rada? Gde živi Rada? Pa ko ne zna gde Rada živi? Znaš gde je semafor? Evo ovako. Ko me namestio, majku ti jebem! Ma o čemu pričaš, bre? Ko ti je rekao da mi daš joint? Šti se... Šta tiše? Što, da ne saznam da si kurva? Da se jebeš po Obrenovcu, a? Baš ti jebaš kulturni malo? Ma jel Šogun majku mu jebe matoru? Ma Šogun, ma jebote, Šogun, mama! Da te jebe! Zvao sam policiju. Sine, Vojkane. Šta je bilo, ćale? Zvali te ove pičke da ih braniš, da ih ne pobijem, a? Ti mali da skratiš jezik naš. Treba bi da igneš spomene gospodinu iz opštine. On je sredio da te pusti. Vidjet ćemo da ga tuže za što manje sranje. Ma nema ništa da mu popuštiš. Vidi, Miloje, što se saveza tiče, tu je završio. Ali ne bi da zaglavi zatvor. Izaći ti još gore. Duže, hvala ti, tužnik sam ti. Ajde, molim te. Izgledit ću ja to nekako, ne brini. Hvala, gospodin. Ivanoviću, recite mi, gde ima dobrog pečenja? Ja čast. Jebi ga, ćale. Tebi su sjebali da si bio najbolji, sad su i mene. Uci u kolo. Ćeš malo da se dovedeš u red. Nema smisla da se više potucaš po ovim seoskim strunjačima. To je jedina stvar oko koje se slažem. Treba se oprobam sa pravim šampionima. Vreme je da odem u Japan. Kakav bre Japan, magače, ti nisi za Obrenovac. Ratnik svoju sudbinu nosi u sebi. Jedino on može da je vidi, niko drugi. To što ti nosiš u sebi, to ćemo da vidimo kad ti izvade krv u domu zdravlja. Ako ti uopšte nađu krv u alkoholu. Doveš će tebe, Miloje, u red pred tog suđenja za ovo sranje što si napravio. Pa promašio si skretanje za Beograd. Ne idem za Beograd, idem u kući. Stvari su mi u Beogradu. Kad te Miloje propusti košake,
Na tom suđenju imate uzmu za predsjednika suda, a ne za optuženog. Mladi ratnici, danas ću vam predstaviti novog učitelja. On će biti moj pomoćnik, to je majstor Vladica. Ili Vladica San. Os. Os. Majstor Vladice, pokažite mladim ratnicima osnovni stav. Vukašine, aći me. Ja me. Dakle, majstor Vladica nije stao kako treba u početni stav. Tako da smo danas naučili da je disciplina, koncentracija i poštovanje protivnika mnogo važnije od iskustva. Je li tako, majstore? Idemo. Ić! Hoćeš malo sa mnom na tatami? Da ti vratim kondiciju. Nosi, bre, normalno. Dovest će tebe, milo, u red. Samo moraš prvo da prođeš ovog malog u kašinu, znaš. Pa deset, a? Kako bilo? Super. Jeste radili nešto novo? Nismo. Kako? Jesmo. Šta?
Tvoj mali brat me danas prebio. Da te Laza prebio, sad bi već bio u bolnici. Nije ujka Laza, mama, ja sam. Laza Popović. Sigurna sam da ga se sećaš, Vladice. Laza Digitron. A ti si sigurno... Snežana. Snežana, pa da. Vidimo se. Znam ja Lazu odlično. Pa znaš kako si ga maltretirao kad ste bili klinci? Ne, moguće, lepotice. Ja sam u karateu od malena i živim po kodeksu. Pa mora da si ga zbog tog kodeksa maltretirao. E, a da si došla da ga braniš ranije, odmah bismo sve rešili. Pa kad si ga mučio u osnovnoj, ja sam bila u srednju. A kada si nastavio u srednju, ja sam bila na faksu. U tom slučaju ti dugujem jedno duboko izvinjenje. Naravno, uz piće. A šta bi da to rekao Vukašinov tata? Šta bi tata rekao na to što mama ne nosi buru? Naučiti njega karateu. To mi je dovoljno. E, Ćale, Ćale. Za koju godinu nećeš moći da ustaneš sa ovog jebačkog kreveta? Ne brini ti za mene. A voli me kurac za tebe. Daj neke pare da izađem. Šta da radim svojim? Kupi mandarine. To ti je zdravo. Zvala te ona kurvetina danas na večeru. Preko malog Vukašina. Ne Snežana, nego tvoja majka. A, mama. Treba da mi daš neki dinar da joj kupim nešto. Red je. Kupit ću ti ja. Reci šta hoćeš. Kupi šta bilo. O, Vladice, dobrodošao. Bolje vas našao. Ajde, ajde, pređi već jednom na ti. Polubato! Ne ostaješ na večeri? Ja ne mogu. Zvali me nešto hitno na posao. Kako je u opštini? Pa dobro, kao i obično, sve po starom. Moja princezica neće da se hvali, ali tamo bez nje ne mogu. Kad su došli ovi novi na vlast, sve su zamenili, samo su nju ostavili. Bravo. U stvari sad imam više posla u stranci, stalno neki sastanci. To tako smara. Lea je sad u gradskom odboru. Mnogo mi se dopalo kad sam bio prošli put. Naročito ono oko uvođenja vojnog roka. To je prava stvar. A Lea nije više u toj stranci. Ona je sad u jednoj drugoj stranci. Tako da to s vojskom možda malo kasnije. Ćao. Rekla sam Marici da spremi ono što moje čedo najviše voli, mada niko ne kupa kao majka. Ajde, bogati, Vladica je već svoj čovjek. Kakva mamina kuhinja? Ali majka je ipak majka. Ti ne razumeš vezu koju majka ima sa svojim detetom. Pa, Vladice, kako ide kod tebe? Odlučio sam da se povučem. Mudro. Dostigao sam u amaterskom karateu sve što je moglo da se dostigne, a mislim da je vreme za korak dalje. I sad ćeš da ideš gore negde u federaciju, jel? Želim da odmorim od karatea. Razmišljam o nekom drugom poslu. Vidiš, ja sam uvek govorio da je mudro što se Vladica bavi sportom. Amaterski sport je odličan za stvaranje kontakata.
Kad sam ja bio u veslačkom ovom klubu, svi moji drugovi iz kluba su postali direktori. A to je idealno, to se stvaraju prijateljstva za ceo život. Pa ja sam više mislio da mi vi pomognete. Slušaj, sine, kriza je pritisla, mi para za biznis trenutno nemamo. Slušaj, Vladice, mi jedva sastavljamo kraj sa krajem. Ja svakog prvog moram da lupam glavu kako da zaradim 3000 eura. Za život. Pa meni novac ni ne treba. Mislio sam da vam možda u banji treba neko sa mojim veštinama. A, da biješ bolesnike koji neće da vežbaju. Ove šake su naučene da nanose bol. Veliku bol. Ali i da leče. Upoznat sam sa svim tehnikama japanske masaže. A imaš neku diplomu za to? Moja diploma je to što sam već 20 godina vrhunski sportista. A to ne bih mogao da postignem da se nisam oslanjao na istočnjačku medicinu koju sam lično izučavao. Vidi, Vladice, ja mogu da angažujem pravog Kineza, doktora nauka, koji će da masira bolesnike za 250 evra mesečno. Bez diplome u banji, pa ti nemaš šta da radiš, eventualno da budeš bolničar. Da guraš ove nepokretne bolesnike. Ali ne verujem da bi ti to odgovaralo baš. Vladice. Sine. Nek ti se nađe. Popi piće s drugarima. Oskar to vrtak. Vladice! Išao si u nabavku, a? Ma kak? Rekao sam mu da ne sme to da radi više ovde, jer ima mnogo male dece. Znam ja njega. Završavala sam kumi za devojčicu. Mama, šta si završavala za tete Gocinu? Čuti tu, ajde, pusti to. Vidi ti malog ratnika, što ti nisi kući da uvežbaš one kate što sam ti rekao? Sve sam uvežbao. Zato sam ga izvela malo na svež vazu, pošto po ceo dan vežba te kate. Zapostavio čak i igrice. Stvarno, mama, kad ja mogu da dođem da vidim da li je Vukašin redovno igra igrice? Mama, kad će Vladica da dođe kod nas? Dogovorit ćemo se. Ajde. Zbogom, mali ratniče. Idemo se sutra na treningu. O! Daj ruku. Treba mi daš neku kintu da izvede jednu ribu na piće ili večeru. A posle ključ od stana, a? Pa red bi bio. E, nema šanse. Halo, da. Dobro večer. Da li je to studio za masaže? Da, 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 izvolite. Vi već spremni za masažu. Ja sam. Na masažu sam... Izvolite, izvolite. Izvolite. Gde ste hteli masažu? Po telu.
na ovome, pretpostavljam. Da. Jel mogu ja da? Da, naravno, sam zelo. Pa nije loš. Malo je mekano, ali poslužit će. Tamo je toalet. Ruke dopere. Kao što vidite, sve je vrlo korektno. Da. Fina. Evo. Kad će da stignu devojčica? Za masažu? A ne, ne, ja ću da vas masiram. Ali ja sam hteo masažu sa happy endom. Razumete, sa oralnom završnicom. Vi ste bitanga, vidim. Ne brinite ništa. Što ono kažu, kad vas ja provučem kroz šake, moći ćete sami sebi da popušite. Evo? Vrlo interesantno. To može da bude jako, jako interesantno. Pa ništa, onda si ne. Dobrodošao u Čika Jankovu poslastičarnicu. Welcome to the candy shop. Ja sam mislio da ja, ti meni popušiš, da ja tebi... Kome da popušiš? Pička ti, mate. Ulazi unutra, pizda. Vi ste panduri? Što po glavi je, bote? Dečko. Ti si danas prebio jednog veoma važnog čoveka iz građevinske inspekcije, znaš? Tražio mi je da mu pušim kurac. Šta ti tražio? Da mu pušim kurac. Ti mene zajebaš, a? Što bi se zajebavao s tim stvarima? Ma koliko je lud Janko, majko ti je... Ko je Janko? Pusti sad Janko. Inspektor Stanević. U Bečeju poznat kao Stanoje. Sigurno si čuo. Nisam. Dugo nisam bio tu. Vladica Simonović. Vidi, Vladice, mi smo trebali te prebijemo. Međutim, ja bih volio ti ponudim posao. Ti možda budeš sutra u 10 u Đilardinu. Stigo nam dopis iz Obrenovca. Zovu nas na Roninov turnir petliće. Ja nisi malo mator za petliće. Ma ne, mi bre, da vodimo decu. Koje decu? To su sve rekreativci. Ajde, ima tu nešto da se probere. Ko, na primjer? Male Vukašin. Čekaj, ti bi pustio da malog Vukašina taburaju mali Nikšićem samo da bi mu ti jebo kevu. Stoko jedan. Aj, baš da vidimo koga će da tamburaju. Beži me tamo. Evo, ja ću da ga treniram. Ja sam naučen da nikada ne odustajem. To sam te ja naučio zato što sam mislio da nisi retardiran. Vukašine! Vukašine! Stani! Ej! Vladice! Vidi! Zovu nas na turnir petlića u Obrenovac. Pa sam mislio da idemo ti i ja. Ja ću da te treniram. Mama, vidi! Urgari, vidite, ide na turnir u Obrenovac. Sutra uveče u 8 u restoranu Kovač. Šta? Idemo na večer. Vukašin će biti kod tate, pa... Ajde, mali. Ha.
Gde si krenuo? Imam dogovor sa Stanem. Jel stvarno misliš da će da te zaposli posle onog od sinoća? Mi juče zaposli jednog konobara. Više radnih mesta nema. Ajde da ne zajebamo čoveka. Ajde upadaj. Pazi, otvaraju se vrata. Mesto prelepe devojke, maserke, pojavljaju se ko? Ovaj. Šta kaže Jankela u tom trenutku? Kaže, mrtav Vlada, izvini, molim te, jel bi mogo kad si već došao ti da mi popušiš kurac? Vrata! Ti, ne možeš, kad si već došao, jel? Vidi, u pici. Znači, jak je Jankela, ljubi ga stane, znači, ne mogu da vere. Ovaj, kaže mi, jel ti sviđa ovaj klub? Ha? Gimardino, odliči klub. Ja, vidi ove Indijance, majku ti jebem. Da li može neko veće da sam... Grabe, molim te, skoči. Aj, jebate, život. Pazi, ovde dolaze klinci, kao što vidiš, ali dolazi ozbiljan sve. Znaš, dolaze stari ljudi. Mora bude neki nivo, mora se držati, znaš što ti reći. Ovo, ja sam gurno ove moje da rade, jebija, kad bi živjeli samo od pandurske plate, razumeš, svi bi pejeli kasnije išli na pušenje kurca kod Jankila. Pa se nešto mislio, mogu bi ti da radiš obezbiđenje, a? Mislim, pazi, dobro si se pokazao realno. Samo, naravno, nemaš takav na posao, jebija. Ima neki dress code. Ovo je ozbiljan klub, naravno ima dress code. Imaš odelo, naravno? Nemam. Ja sam sportista, jebija. Drži, jo, kupi neko odelo, dođi sutra u 6. Mogu preko sutra. A pre, ja si komplikovan. Dobro, kupio delo, dođi i prekosti. Eto. Znam da imam to delo, tu negde još sa venčanja. Ja ga znam sa slika, nisam ga nikad video. Tu je 100%. E, Ćale, ako nema to delo, da jedino kupim. Nema bacanja para. Sada imaš priliku da izvedeš finu pičku, pa ko zna kada. Evo ga, znao sam. Vidi ga. Skoro ko normalan čovjek. Evo su i cipele. Ne vredi, žuljaju me. Razgazit će se. Ma ne vredi, jedino da odsečem prste. Ja bi za finu pičku to uradio. A? Izgledaš kao idiot. A, gomila šmekera ovako nosi. Koji šmeker? A, Ashton Kutcher, na primjer. Ono što je jebao babu. Baba je Keva. Znaš šta je za njega ovaj Bruce Willis? On je ovako mator, on je za njega šmeker. Jel ti telefon kod tebe? Kad te pozovem, odmah pališ u dođa. Čuješ? Kad ti pustim poruku, kreći odmah. Pa znam da sam glup. E pa zato ti i kažem. Ajde, otišao sam. Ćao. Džabe ti ideš tamo. Deluj patike, a? Obukao si se kao Ashton Kutcher. Pa nisam veda toliko matora, majka mu stara. Mnogo volim ovaj restoran. Dobra klopa, a? Jesi li za... poulet chasseur ili si više za poulet rôti en vin rouge?
Ja od ovoga razumem šta je paradajz čorba. I ovaj biftek rustikale. To je nešto za seljaki. Napravit ću ti jedan dan japansku klopu, da viš. Ma već misliš da ćemo se ponovo vidjeti. Pa. Nisi morao da potežeš ono takmičenje za Vukašina. Izašao bi s tobom i ovako i onako. Pa nisam ja to zato. Vukašin je prženica. I on se lako vezuje za ljude. I za obećanja. I onda se povredi ako to ne održiš. Ićemo na turnir. Ovdje su porcije dosta male, tako da se nadam da si jeo neku pljeskavicu pre nego što si došao. Šta ćemo od priloga? Pavlaka, urnjebes, luk i malo sezu. Al drugi? Samo kupus. Za ovdje ili za poneti? Za poneti. Za ovdje. Jedno za ovdje i jedno za poneti. Obe za poneti. To baš su preterali u kovaču, one porcije su za makrobiotičare. Ovo, malo si musav ovde. Slobodno može da me skineš. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako si spala? To je jako fino. Zakasnit ćeš. Gdje ćeš? Deca te čekaju. Jebo. Otko ti je ovde? Ma mobilni mi ne hvata u kući pa sam duž... Nego, jesi jebo? Pravi ratnik nikad ne govori o tim stvarima. Znači, jebo si. Ej. Ova Vukašinova majka je budala ako misli nešto ozbiljno s tobom. Meni izgleda da misli. To samo tebi tako izgleda zato što si ti idiot. Svi smo mi idioti, sam ti pametan. Voleo bi da je budala i da nešto misli ozbiljno s tobom. Da od tebe ispadne čovjek, a neko ja. Ajde, ajde, Čale, ti si legenda, ljudina. Sve što sam u životu izborio, izborio sam na ruke. I tvoju majku sam dobio na ruke. Pa sam je na ruke izgubio. Nije te valjda doktor ispeglao? Ma jok. Doktor je stara kurva. Nije jebao dok je bio mlad, ali je učio. Zato će sada jebe do kraja života. A ja sam mislio se u životu sve dobija na ruke. Ali izgleda nije to tako. Zato, ako se ova zajebala i misli nešto ozbiljno sa tobom, to će ti možda pomoći da postaneš čovjek. Ne mora mene žena da pretvara u čovjeka. Treba, treba. Ti samo na pičku reaguješ, ti si neizlečio. Ali uzbiljio sam sad kad sam se vratio u Zavičaj. Aha. Pošao sam posao. Šta? Prodaješ organe? Od jetre se baš nećeš leba najesti. Obezbeđenje u Đilardinu.
Ako to počneš da radiš, za tebe više nema mesta u ovoj kući. Što hoćeš da mi izbaciš na ulicu? Daj ba. Ma nema frke, to ti zoveš. Pa tvoj Janko radi jebote u građevinskoj inspekciji. Jedan što će bude problem kad dođe naproti Kiriju. Šali se, stara, šali se, stara. To svima. Rekao mi Stanoje, ćete mi pokažete novu gajbu. Hoće? Ajde, ti me sačekaj tu. Ja volim lavicu. Eto, to ti je to. Ako komforne vidiš, momački, lepo sve. Imaš i kalendar, možeš da koristiš. Išao bi ja sad, pa i to. Hajde, zdravo. Otko ti? Zaboravio sam ti uzmem broj telefona. Mama, Zlatica će da nas zebe. Jedi sladoled po zimi, reci mu. Sladoled su izmislili u Kini u drugom veku pre nove ere. I od samog starta su ga koristili ratnici. Da se čeliče, da izjednače svoju temperaturu sa temperaturom okoline. A slada kukus da se umire. Samuraji su odmah prepoznali ovaj proizvod. I počeli da ga koriste. Naročito u redovima ninji. Čije tajne neću sada da otkrivam. Još uvijek. Eto. I? Šta ćemo sad? Idemo da igramo igrice! Tako je, idemo da igramo igrice. Ajmo! Kako si ti tako brži od mene? Pritiskam turbo. Što ja ne pritiskam turbo? Mislio sam da znaš. Misliš da znam, htio si da me varaš, priznaj. Pa nisam. E, jesi. E, nisam. Jesi, jesi. Nisam, nisam. Vladice, yes. Ajde ti Česko nešto da mi pomogiš. Ajde, iti. Čekaj bre, pa kako ćemo sad? Pa kako ćemo uopšte? Imam ja stan, pa možemo kod mene. Ma nisam mislila na to. A, pa polako ćemo. E, lako ćemo ti ja, nego Vukašin je lud za to. Ne može, ja sam crveni! E, ako hoćeš da se samo zezamo, onda nemoj da dolaziš kada je on ovde. Pa ne mislim da se samo zezamo. Ja sam onda plavi! Dobro. E, imam još pola sata. Znam, bit ću brzo. Gde ću, bre? Ču da odigram s malim još jednom partiju. Vidimo se ti ja kasnije. Šta ćeš ti ovde? Došao sam na posao. Imaš ti drugi posao? Imam i ovaj. E, više nemaš. Ovde se veština predaje deci, a tamo gde ti radiš se veština kurva za pare. Imam znanje, moram da prenesem svojim učenicima. To što si imao da preneseš, ti si prenao Kevi od ovog malog.
Pobedio si jer si više želeo. Pobedio sam jer si mator. Pa ima i toga. Ti i ja imamo poseban režim. Može. Radiš ti negde? Ne. Što? Radila sam ranije u opštini. A onda kad sam se udala, možda je hteo da ostavim kod kuće da vodim računa u kašinu. A ti? Ni ti ne radiš baš mnogo, a? Ranije nisam radio ništa, onda se karijera završila pa sam nešto kao počeo da radim. Planiram da postanem svoj čovjek, da se uozbiljim. Meni si našao da prodaš tu priču. Neozbiljno, samo se ispostavilo da nema puno radnih mesta za nas ninja. Hanoje, koji vam je kurav? Pobi mi momke, jebem vam krv da vam jebe! Vladice bre, koja pička materina bre, si normal ti? Koji ti je kurac? Skendere, sve u redu. Ništa nije u redu, osakatio ih je. Nisu ni za šta. 3 mjeseca ih tovim. Ti sad kolješ ovdje. Ma nije im ništa, nema fraktura. Biće samo malo podliva. Hanoje! Oni sutra moraju u oktagon. Pazi dobro. A ti? Nemoj ti meni sad da daješ dijagnoze. Skendere, druže. Vladice, izvini se čovjeku. Nemoj da mi gledaš pojman, izvini se čovjeku odmah. Izvinite, maltretirali su devojčice. Dečko samo radi posao za koji ga plaćam, ili ga razumeš što mislim, tu. Skendere. Druže, molim ti. Hajde, devojke. Devojčice, izvinite se, dečko. Mala, daj piće ovde za... Daj za ceo klupić! Momci, pozovite ovo što je ovo. Ovo sam morao da sankcioniš. Skendere, druže, mislim, video si, Mali je stvarno... Nije imao izbora, mislim. Šum štrejt. A? Skup borac.
A, jesi vidio? A? Viški kurac. Ede, briši da sednem. Pozno. Stanoj, ko misliš da je maler da ga skloni? Ko on? Ma gde će on biti maler? Okej. Okay. Jeli mali? Koji ti ono beše pojas imaš u tom karateu, a? Crni, naravno. Crni? E, onda ćemo sve na crno. Oni momci što si ih izbubecao sinoć u lokalu. Jebi ga, morao sam, pravili su sranje. E, znaš ti ko si ti, momci? Hm? To su ti sve MMA borci. Njihov gazda, taj moj drug, upoznat si ga sinoć, Skender. Šiptor, Finčor. E, on ih je poveo na neki turnir u Zvorniku. Na koji oni sad posle susreta s tobom neće stići normalno. A sam ja nešto konto, mogao bi ti stići na taj turnir. Da se bijem tamo. Soma učešće. Tri soma ako pobediš. To su rvači, ja sam karatista, nisam ja za to. Razmisli malo o tome. Lepa je to para. A nju teško da ćeš uzeti na vratima sigurno. Pop, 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 opa! Evo ga! Idemo kod tebe. Kupila sam nešto, ću ti pomoći. Pa fino je ovde. Baš je... Malo je... Ali... A bit će to dobro, znaš. Sredit ću ja to. Malo da se ova farba samo i... da izbacimo ove stvari i to. Mislim, ne treba, mnogo ih ima. Ali okej, okay, tek sam se uselio. Pa nisi ništa kupila? Stanoj, zakažite borbu. Već sam zakazao. Dragi posjetioci, dok čekamo početak sledeće borbe, želimo da se još jednom zahvalimo našem generalnom sponzoru, kompaniji Fansport, bez koje večerašnji spektakl zasigurno ne bi bio to što jeste. Sigurni smo da ste uživali u prvoj današnjoj borbi. Čestitamo Patriću Koleksiću iz Čajetine na ovoj ubedljivoj pobedi, a Mitketu Angelovskom u ime organizatora turnira Zvornik 2016 želimo brzo oporavak. A sada molim vas za jedan veliki aplauz za naše lepe promoterke, Snježu i Sanelu. Idi vidi što sam ti dao sa borbama, to su profesionalci, zaboravi to. Ovo su neke sanđaklije, čačevi, da te bog sačuva. Ajde, možeš mi to, ajde. Ajde.
dame i gospodo, večeras ovde u Zvorniku prisustvujemo MMA spektaklu. Sa nama su dvojica vrhunskih boraca. U crvenom uglu, plavi anđeo iz Bečeja, Vladica Simonović! A njegov protivnik u plavom uglu dolazi iz Vučitrna, Ramiz Bogdani, Vučitrnski Čekić! Stano je rešio da te spremi za cirkus, a? Ma jo, kuzu, ja malo treniram. Lažeš, bre, ti treniraš samo kad te čekaju par ili neka pička. Misliš tu ko lemur, majmune jedne. Ne znam tačno šta te zanima. Bembara? Pa ima, raznih. Evo ti ovaj odličan, a? 2001. Neka baba ga vozila. Daj neki pravi, neki muški. Ovo je zlako Opel. Evo. Evo, ovo je ti odlično. Ovo je ti je 91. A ga je vozio Darko Pančar, dok je igrao za Zvezdu. Kažeš kako je savršeno čuva. Ovo, evo, lutka. Daj, reci mi šta je. Ne može, mora budi zemljeno. Ima neki vibrator, ima neka glupost. A? Jel da je dobar? Odakle ti pare za ovo? Milo je imao neki štek za sahranu, pa se ispostavilo da je čuvao za sebe i za Kevu, pa mi dao Kevin del. Bolje nego spomenik, a?
Aj, radni narode, treba neko i da se bije u ovoj državi. Je li tako? Slušaj, za dva dana možeš? Borba? Može. Znaš kakav sam ti setup napravio? Kao film. Ajde. Ona se usereš. Ajde. Sine, znaš kako? Šta je, bre, ovo? Gde ste me ovo doveli, ljudi? E, ljudi su stvarno stoka. Pogledaj koliko prostora ima, vidi kako se parkiraju. Ne, jebito, ajde mi presnači se. Molim? Presvuci se ovo, šorts, patike, puno ratno oprema, ajde. Što ovde? Šta fali ovde, majke? Vidim reko u filmu Van Damme. Neopravdano odsutan. Molim? Naziv film. Gledao tri puta. Neću to da radim. To je prostitucija. Make it, od kada ti imaš problema s prostitucijom? Slušaj, sine. Ovo organizuje moj prijatelj, jedan jako moćan čovjek. Valja će i tebi i meni. Valjice, ja sam običao da ćeš biti top. Znači, nema ja da ispadem jaje, bre. Valjice, sine, ako ovo uradimo kako treba, znaš kakve će prilike da nam se otvore? Prilike za ovo? Koji ti bi kurac, bre? Ovo je sport! Vidaj. Maravicu, di kurac. A, to je fora. Jebala te fora, daj maravicu, bre. E, u redu je sve. Nosite ga u kola. Šta ti je to? Ništa, cveće. Gde je moj mali samuraj? A? Si vidio? Mama, vidi! Vladica mi kupio Xbox. Vidim, vidim. Sad ćemo sada da igramo.
šta je? Šta si celu noć i sva nešto... Zbog ovoga. Sparingovao sam malo s Ćaletom, slučajno me zakačio i to je to. A sparingovao si i zakačio, te istog dana donosiš Vukašinu na Xbox od 500 evra. Pa primio sam platu, stao sam na noge, ej. A što lažiš? Znam ja Stanoja i celu tu ekipu. Nikog oni ne plaćaju toliko da ima za novi auto, za poklone, za novu garderobu. Mene plaćaju. Ja se brinem o bezbednosti lokala. Moraju da me plate. Vladice, rekla sam ti da ne dolaziš više ako ne misliš ozbiljno. Mislim ozbiljno. Ne misliš. I šta ćemo sad? Ništa. Idi dok Vukašin još može te preboli. A ti i ja? Šta ti i ja? Hoćemo li se vidjeti? Pa naravno. Dolazit ću kod tebe da me karaš. Stvarno? More, marš u pičku materi. Stano je rešio da isplati investiciju, Anka. Ko ti to nalupa? Nije niko. Zaradio sam 3000 evra. Ubio si čoveka. Borbe u kavezima. Kostanova, ćeš ti uskoro da završiš u kavezu sa psima, ja da ti kažem. Dobar dan. Kažite. Došao sam da ispišem iz škole svog sina. Vukašina Simić. Slušaj, moram da razgovaramo. Ne moram da razgovaram. Tebi sam već sve rekla, Vukašin objašnjavam od jutros. Dosta mi je priče za danas. E, ja znam Janka. Pa? Pa Vukašin ne smije da provodi više vremena. On moj otac i to odličan otac. On je nikakav muž, ali odličan otac. Ma, znam, ali Janko mi je tražio... Mito, znam. Ma nije mi tražio mito, tražio mi je... Tražio mi je da mu pušim kurac. Šta lupetaš? Ne lupetam. On je kurvar, ali peder nije. E, pa tu grešiš. Molim? Pa kad se bavio orientalnom masažom, on me zvao i... Bavio si se orientalnom masažom? Ma nisi imao čega da živim. Koga sam ja u kuću postavio? Ne, nije to što ti misliš. Da, verujem da je mnogo gore. Ako mi pričaš još jednom, zvaću policiju. Ako pričaš Vukašinu, ubiću te. Pa stani, gde ćeš sad? Idem u dom zdravlja, da se testiram na sidu. Idi me okrivaj, što sa mnom ovde imaš sve, a pomiluj me bar za kraj, ubi me nežno, molim te. Idi me okrivaj, što sa mnom ovde imaš sve, a pomiluj me bar za kraj, ubi me nežno, molim te. Ja ću kažem ti odmah si, jer plašim me da
strelice. Da mi na tebe nije sve. Devojke, ko je vas ostavio ovde? Što pitaš? Pa kada ovde neko nešto ostavi, ja to moram dobro da pretresim. Zar ti delujemo opasno? Kao dve tempirane bombe. Vas dve mi delujete kao da bi moglo svašta da vam stane. Grr. Bravo. Iz ljubavi i punu šaku olova i nešto protiv bolova. Treba da pričamo, Stanoj. Jebe, mamu, šta radi ovaj čovek? Šta radi ovaj čovek? Stanoj. Alo, bre. Možete malo da sačeka? Viš da se rešava sudbina finskog prvenstva? Jebote. Treba mi lova. Treba mi lova. E, moj vladice, kome danas ne treba lova? Tako rade? Tako je. Hoću da idem u Japan. Da se oprobam sa pravim šampionima. Nećeš u Finsku. Evo ga! Evo ga! Ko te je? E pa, dečko, upravo si zaradio autobusku kartu za Japan, čestitam. 3000 učešće, 5000 pobjede. Neće to moći tako. Morat ćemo ostati na isto. Soma učešće, 3 soma pobjede. To je bilo ranije, sad vredim više. Pa jeste, meni. A mora i stane nešto zaraditi, tako? Ajde, ajde, devojke. Toliko ste me namučili. Ajde, sad vam je šansa da budete glavne ribe, da vas vidim. Sve u redu. Što kom sadaš ako peći? Neće, biće sve u redu. Ajde, lepo držite se, lepo, onako kako sam vas učila, smeškajte se. Ohoho, dobrodošli! Bolje vas našli. I, ovako, vidi što sam napravio, a? Šum štrej. Fenomenalan ambijent, Skender je sjajan. Pa kod Skendera sve mora da bude pod konac. Skender beg. Tako je, nego slušaj vamo. Doneo sam jake ljude da ga vide. Najbolje menadžere iz Danske i Švedske. Ima vaših, ima mojih u 14.
Dečko, ako se pokažeš da krene posao po Skandinaviji, od tebi ima da napravim srpski Van Dam. Pazi dobro. Dobro veče, dame i gospodo. Pre svega, želeo bih da se zahvalim čoveku koji omogućio ovako divan ambijent za vaš večerašnji spektakl. Gospodinu Skenderu. U večerašnjoj borbi gledat ćemo sudar stilo drevnog Japana i sovjetske crvene armije. Sa moje desne strane dolazi iz Bečeja, 29 godina. Metar... Učin bre, Bugari. Tuta Bugari. Sad će Bugari da ga duva. Osvajač Kupa Srbije, spektakularni pobednik turnira u Zvorniku. Njegov nadimak je Plavi Anđeo. Dame i gospodo, pozdravite Vladicu Simonovića! Sa moje leve strane, dolazi Sofije. Kako ga je sredio skener? Ivo, dobro. Šiptar ima stila da ti kažem. Eksplozivni nokauter sa vrhunskim poznavanjem parternih tehnika. Dame i gospodo, pozdravite Kamena Bulgarija Lajan Kostadinova! Evo i Lukase, na koga si se kladio? A? U razoru, šansa nemaš, bi se kladio ikad više na nešto da učestvuju ljudi. Samo na kerove. Tvoja volja, brate. Samo da znaš, ovaj mali Vladico ti je kao besan pas. Ti kaže? Misliš? Ja sam te nekad zajeo. Sigurno si da će proda priču mi padne to. Šta ti je? Oni ne zna šta je priča. Joj, Skendere, joj, Skendere, odakle da i vadim više, brate? Odakle? Ajde, sve će pare uzmeš. Ajde, šta je to za tebe, bre? Jedan vikend u Nemačku. To pevi ti u Nemačku. Priđite. Momci, pravila znate. Pravila nema! Ajde, Vladice, lomi ga! Tako je, Vlado! Tako je, Mili! Tako je, sine! Tako je, sine, lomi ga! Lomi tu sredinu! Ajde, Vlado, bre!
Stano je. Ovaj happening me košta 20.000. U ponedeljak da mi doneseš 30. Čekam do 12. U 12.05. Novac me ne zanima. Bežark. Dođeš mi tri soma. Pa jebat ću ti, bre! Drži me! Drži me što ne gledaš, bre! Jebat ću ti, bre, mamu pičku! Tri soma! Ti meni dođeš! Tri soma, usta te jebem, bre! Jesam ja doveo psihičkog bolestika ili borca? Šta je ovo, koji kurac? Pa kad nikad nisu vidjeli nekoga koji ima muda da ide do kraja. Jebem, bre, ti majku ti ja! Pusti me! Pusti me, pusti me, bre! Pusti me! Muda, nemaš ti muda! Ti imaš bolestan mozak! Budalo jedna! Pate, ko je tvoj problem? Gde si, Miloje? Vladice. Vladice. Probudi se. Probudi se.
Probudi se, vladice. Zaboravio se, mi spremamo za turnir. Ovde ti je Xbox i uputstvo. Aj, zdravo. Vukašine. Memorijalni turnir Đuro Struga Ronin u Obrenovcu je događaj na kome ćemo ti i ja da sazrimo kao ratnici. Pripremat ćemo se tajno, kao ninja. Naša veština delit će se bez znanja drugih. Najveće pobede se dešavaju onda kada smo nadjačani. Kada moramo da kršimo pravila. Kada moramo da širimo svoju svest i nadmudrujemo okolinu. Spas za to kao i uvek dolazi iz Japana. U vidu jednog programa koji deca i glupaci smatraju igrom, a ratnici ga koriste za obuku. Na ovom putu izoštrićeš svoju ličnost i savladaćeš specijalne tehnike. Psihološke dominacije. Gde si pošao, mangupe? Trener je rekao da moramo da džogiramo. Svaki dan po 20 kugova. Mogla bih i ja. A? Koristit ćemo iste tehnike kao drevne ninđe. Ajde! Jasno. Dobio sam danas neki dopis. Jesmo nas registrovali? Ne. Piše da vodiš ovog malog Vukašina na Ronenu turniru u Brenovac. Pa sam teo te pitam, jesi ti normalan, bre, pička ti materina? Ostavi me, bre, na miru! Šta te ostavi na miru? Završit ćeš u zatvoru, manječe. Ti si prolupao! Nisam prolupao, ja sam odrastao. Odrastao? U šta si odrastao? Ludaka si odrastao, eto to. Ti svoju porodicu izgubio, ja svoju neću. Koju porodicu? Pa to što si jebao ovom malom sa treninga Kevu dva puta, tebi je to porodica. Jeste. Ja se bolje nisam osetio u životu. Pa nisi se bolje osetio zato što nikad nisi bio trezan više od dva dana. Ja sam svoj put samuraja našao. Vidjet ćeš. Javi majci da sutra imaš radnu subotu. Kada te odveze u školu, ja te kupim i idemo za Obrenovac. Mama, sutra imamo radnu subotu. Pa dok li viš? Kestenja ne rodi onoliko kako vi skupite. Nema nikog, Vukašine. Ti si jedini lude koji je došao. Vidimo se, mama. Ajde, vidimo se, sunce.
sa rukom? Ma, povredio sam. U oktagon. Zezaš me. Stvarno. Tu nema ko nas. Ima, ima. U zvorniku. Hoće da me vodiš? Neću. To je bez veze. Tamo ljudi prodaju svoje veštine kao ku... kao na pijaci. Teo si da kažeš kurve? Nisam. Teo si? Nisam. Teo si? Nisam. Teo si? Otkud ti, Mile? Mislim da je moj sin napravio neko sranje. Ja mislim da bi najbolje bilo da vas dvoje ovo rešite. Ti znaš da bih ja vrlo rado išao, ali imam opštinu, imam skupštinu, imam sve i ne mogu. Ali ti si mu otac. Ali ti si moja majka. Ti znaš dobro da imam kratke živce, da mogu lako da planem, da može svašta se desi. Bolje ovako. Čekaj, li tebe sramota ide što si mu tražio da ti puši kurac? Molim? Ko me tražio da puši kurac? Vladici. Nisu majke mi. Vladici. Ne, gospodine, samo da vam kažem jednu stvar. Ja volim da meni puše, ne da ja pušim. Ali ako insistirate, ja ću ga oblobočati. Fina žena, stvarno. Gospođa. Ja se stvarno izvinjam. Niste vi ništa krivi. Kriv sam. Oženio sam kurvu. Onda nas je kurva napustila zato što sam ja budala. Čak i kurvu nisam uspio da sačuvam. Nemojte tako. Ljudi se ili nađu ili se ne nađu. I onda sam odgajao Vladicu onako kako sam znao i umeo. A on je sve pogrešno shvatio. Počeo da pije. A pošto je jako mazga, to mu nije smetalo da se bavi sportom. Na kraju je počeo da se bavi prostitucijom. Mislim, pušiti kurac u jednom tako male sredini kao što je Bečej, to može samo očajan čovjek, tako? Onda je upoznao vas. I ozbiljio se. Na neki svoj retardiran način. Počeo da se bije za pare. Za onog kretena, za onu pandurčinu Stanoja. Vjerovatno je mislio da će da zaradi pare i da postane čovjek i da tako brine o vama. A opet bolje je to nego da vas izdržava prostitucijom, tako? Danas ćeš postati ratnik. Posle danas ništa više neće biti isto. Žao mi je što mama nije ovde. Hajdemo, kandidati, krećemo. Hajde. Otko ti ovde? Došao sam da opet budem šampion. Jel tako, mali? Da. Čisti kao suza, nisam mu ni čokoladu dao. Dobrodošli na jubilarno 20. izdanje memorijalnog turnira Đuro Struga Ronin. Đuro je bio velika naša karatea, ali nažalost umjesto na tatamiju, u fair borbi, život mu je prekratio metak. Oruđe onih koji ne znaju za čas starih civilizacija.
Obećao sam Vukašinu da ću da ga dovedem na takmičenje. Ispunio sam obećanje. Izvini ako si se uplašila, ali mislio sam da se vratimo pre nego što primetiš. Pa kad si kreten? Izvini. Vidi, Snežana. Ja te stvarno volim. I kad sam bio kod tvog muža... Aj, nemoj sad o tome, molim. Kad sam bio kod Janka, kad mi je tražio mu pušen kurac, ja sam shvatio. Na ovom svetu ljudi se dele na one kojima se puši kurac i na one koji puša kurac. Janko je jedan od ovih kojima se puši kurac, a ja jedan od ovih koji puše kurac. Ali ti zaslužuješ da budeš s nekim kome se puši kurac. Bez obzira na to što sam ja neko ko uvek puši kurac, mislim da treba da mi daš šansu, jer ja te stvarno volim. I tebe i Vukašina, i vi ste mi sve na svetu. Današnje izdanje nastavljamo dvobojem dvojice najmlađeg debitanata na turniru, Vojkana Krsmanovića iz Obrenovca. A protiv našeg Obrenovčanina, našeg mezimca Vojkana, na tatami izlazi Vukašin Simić iz Bečeja. Majmune, pokaži im šta si ga naučio i pokaži im kako si postao ratnik. Šta smo ono rekli? Sutrašnju bitku biješ na današnjem treningu. Ma ne, to bre. Ono drugo. Veruj svoje mogućnosti, a ne u sudbinu. Ta nije lošo. Ali ja sam mislio na onu. U svakom učitelju se krije protivnik. Ne, ovako ide. U svakom protivniku se krije učitelj. Pa dobro, to sam mislio. Ajde. Imaš ga, tvoje. Vojkane, sine, seti se šta je njegov tata radio tvojoj mami. Videli kako sam danas postao ratnik, učitelji Miloje? Nisi postao ratnik. Mislim, nisi još. A
Ali izgleda sam ja postao deda. Majmune mali. Ne bi tako stao.